Čuj moje reči, Gospode, pronikni u moje uzdahe. Moje zapomaganje slušaj, care moj i Bože moj, jer se tebi molim. Svakog jutra, Gospode, čuješ mi glas, svakog jutra svoje molbe polažem pred tebe i čekam. Ti nisi Bog kome je mila opakost, zlo kod tebe ne boravi. Hvalisavci ne opstaju pred tvojim pogledom, ti mrziš sve koji čine zlo. Lažljivce uništavaš, krvoloci i varalice ogavni su Gospodu. A ja ću zbog tvoje velike ljubavi ući u tvoj dom. U strahu od tebe poklonit ću se prema tvom svetom hramu. Vodi me, Gospode, u svojoj pravednosti. Zbog mojih dušmana svoj put predamnom poravnaj. Nema iskrenosti u njihovim ustima, srce im je puno propasti. Grlo im je grob otvoren, jezikom laskaju. Proglasi ih krivima, Bože. Neka im njihove spletke donesu propast. Oteraj ih zbog mnogih prestupa njihovih, jer su se protiv tebe pobunili. Neka se raduju svi koji se u tebe uzdaju, neka kliču od radosti doveka. Zaštiti one koji vole tvoje ime, neka se u tebi raduju, jer ti, Gospode, blagosiljaš pravednika i svojom naklonošću ga okružuješ kao štitom.